Šef diplomatije Evropske unije Jose Borrell kaže da se Evropska unija neće smatrati geopolitičkom silom ukoliko ne stabilizuje Balkan i ne reši odnose između Beograda i Prištine. Borrell je u intervju za Financial Times rekao da niko drugi to neće uraditi, samo Evropljani. Govoreći o spoljnoj politici Evropske unije i dešavanjima u susedstvu, Borrell je ocenio da je Balkan bio bure baruta, a da je Evropska unija suočena sa najvećim zadatkom, rešavanjem nesuglasica i popravljanjem bezbednosti u tom regionu.